Фактически све имамо. Имамо асфалтирани улици, имамо водовод, канализацију немамо, велика инвестиција, а немамо доволно средства ми, као цело немамо. Пре многу се више радило. Recimo, pre imamo autobus na svaki sat, sad su sveli na minimum prevoz od 2-5 sela, plato su u dolu kostru ponu. Nedeljom nema autobus, mislite da ja kao radnik prvo maja od 70. godine to nije se desilo uopšte. Uvijek ima autobus na nedelju, sad ne da nema, to je nemoguće, ljudi idu u treću smenu. Druga smena, prva smena, mora se snalaziti, ili bicikla ili kola. Da. Koji su to problemi? Možda je i to razlog zbog čega odlaze mladi. Možda je to razlog što se broj stanovnika, da tako kažemo, u selu svake godine smanjuje. Šta je ono što muči meštane sela Blato? Sa kakvim se problemima javlja? Šta muči javno-privatno partnerstvo je u stvari kao bolje. Međutim, da vam kažem, ja sam bio 12 godina u komisiji u gradske i prigradske saobraćaje. Kako je ovo sa zadnje 3 godine, 4, nisam, zato što je nadzorni iz Beograda rekao da ta komisija ne treba da postoji, možda postoji, ali da ne bude plaćena, a niko neće da ide da radi, a da mu se ne plati, prevoz treba da platim, i ja i vi biste svi drugi ostali, ali sigurno je takav zakon, sad u tome neću da zavadim. Ali šta da vam kažem u vezi toga, mislim da mi sad faktički sve imamo, ovamo, jedino kanalizacija nas muči. Samo jedan prečištač košta sigurno negdje oko 100 miliona, jer nemamo blizu reku, znači nam treba prečištač, ne možemo, evo reći, ljudi su izveli kanalizaciju, kako mi kažemo, pirotski ujendak. Šta da uradiš? Ja sam recimo napravio kuću, čim sam napravio, uradio sam septičku jamu. I miran sam, dođe godina, dana, dve, zove mi izbacim i septičku jamu u vodu. Da. Kažete mi, pomenuli ste kanalizacija je problem ovde. Da. Da li je prošla komasacija? Komasacija? Jeste, komasacija je davno, davno je prošla komasacija. I malo smo, mislim da sam ja bio u to vreme, ne bi to dozvolio da, recimo, fudbalski klub Zvezda Blato nema igralište sopstveno svoje. Onda je, tad je mogo i groblje. Groblje nam je staro i ja bih to obezbedio. Ja sam obezbedio stara groblje koje je gradskim planom obuhvaćeno i to je zavedeno čak i u Beograd. Da sutra, kad se ovo groblje popuni skroz, ima novo. Dosta ne znaju, ali mesna zajednica i još neki ljudi znaju. Mi ne možda imamo svakome da tražimo. Da. To je bilo generalni plan grada Pirota, mislim, a i šire. A kakav je pristup ljudi do tih njiva, do tih parcela koje oni imaju? To mene muči, ja sam na sednici rekao, bio je Milan Popović, predsednik, kaže predsedniče, od 4-5 metra puteva. Narod je odveo samo u jedan pravac da se može. Ako ideš, onda gazi žito. Međutim, on kaže, pokušajte vi kao predsedniti mesni zajednik. Ne može, ovaj povrao, ovaj do njega i tako su se putevi skroz suzili. A dobro, recimo ga, vem da prvi neki nisu zadovoljni, ali u svako žito ima kukus.